samo ti to u životu ništa više. Čime se baviš? Što bi ti volela da budeš? Čime se baviš ti u životu? Ko si ti da ja tebe odgovorim? Pa imam pravo te pitati. Ko si ti da ja tebe odgovorim? Čime se baviš ti u životu? Neću to odgovorim. Ništa, jedna, šta? Šta? Daj mi vračica. Da je to, pa i da je to, pa ajde, dobro je. Znači, ništa. Baš vam hvala što mislite da lepo fizički izgledam. Apsolutno, niko i ništa. Tako da ne mogu nikad da budem ljubavana na tebe. U školu, smer službenik osiguranja, službenica osiguranja. Dobro, i zašto se ne baviš tim poslom? Zašto se ne baviš tim poslom? Ovo najplaćeni posao, ovde se super snalazim i pronašla sam sebe. Pa zato što je, tako je, zato što je jedna najobičnija budala i ništa više. Naravno. To ti je si obukla daska jutro, dragi novinari, da vam izbrojim ovo. Bito je da ćeš ti, možeš ti meni, možeš ti meni da daš, bito je da sam tebe, da ti strana sjeva, tako da nemam ja problem, možeš što sam ja radna kao daska. Ide podignuta glava ovako, naravno. A ona je pozvodzati radna kao daska. Tako je, zato što ćeš da vidiš ko sam i šta sam. Verovato je pegla od cele noci, naravno, do zadnjice. Apsolutno ništa, ni kuka, ni zvuka. Jedino tu oporvanu kosu što ima, previše poleta. Dobro, se bio vano. Dobro, što zanjećeš mi je svoje prega. Delo, ko što želiš, imaš ovakvu kosu kao ja. Ja nismo ne iskoristeni mojim silnim preparatima. Ja sam ovde. Ko što želiš, imaš ovako. Mene je sada sramota što ja sa tobom razgovaram i zahvali mi se što sam ti kadar dala. Hvala ti, hvala ti. Kako se, Miljana, Miljana, da. Reality igrač je ništa više u životu. Možeš me zvati kako hoćeš. Da, niko i ništa, tako. A što znači to reality igrač?